Pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal i u moj novi video. Danas pravim ovu rođendansku tortu sa borovnicama i kremom od limuna. Kako je napraviti, družite se sa mnom danas na kanalu i hajde da zajedno napravimo ovu fantastičnu tortu. Najprije ću praviti koru, 5 celih jaja izmuđit ću sa 5 punih stupenih kašika šećera da se volumen jaja poveća jedno 3 puta. I sada kada smo jaja penasto umutili, tu ću dodati 5 punih stupenih kašika brašna, s tim što ću brašno obavezno da prosijem, da bi nam kora naravno bila što vazdušastija i lepša kada se kasnije ispeče. Najprije ću dodati jedan deo brašna, pa promješati, zatim još iz dva navrata sam dodao brašno i evo, za sve one koji ne znaju, znači lagano treba da se meša, to sam i ubližio da vidite, znači kako treba od dna ka površini. I sada ćemo koru da izlijemo u ovaj kalup koji sam premazao suljem, po dnu sam, kao što vidite, stavio papir za pečenje, izlijem ovu koru, smesu za koru i pečem na 180 stepeni od 25 do 30 minuta, zavisit će naravno i od vaše rerne i od veličine jaja. Ali svakako probajte sa čačkalicom, znači kada čačkalica ostane čista, korica je pečena. I sada će je pokriti, ostavite da se skroz ohladi. Ovdje sam 3 cela jaja izmutio sa 300 g šećera. Ne trebate to dugo mutiti, kada se ovako jaja lepo sjedine sa šećerom, tu ću da dodam 150 ml limunovog soka i koricu od 2 limuna. I onda ću jaja da stavim na srednju temperaturu da se kuva i morate voditi računa, znači konstantno mešajte da svako jaja ne bi zagorela. Ono što želim da napomenem je to da ćete biti uskraćeni od preseka torte, nemojte mi zameriti na tome, ali eto, to je rođendanska torta mojoj drugarici, za rođendan sam pravio, tako da sam tu tortu nosio kod nje. Ja i ovim putem svako želim srećan rođendan, još dugo, dugo slavi rođendan i naravno da ga proslavljamo još dugo, dugo. I sada sam ovdje dodao 250 g margarina, možete dodati i maslaca, sve lepo izmešati i presjeću u drugu činjenicu kako bi se film brže ohladio. Kada se malo prohladi, obavezno ga stavite u frižider da se na jedno 2 sata stegne da bi smo kasnije lakše filovali tortu. I sada ću presjeći koru, ja je ovako najprej sa strane malo zasečem sa nožem i onda skroz je do kraja, znači prepolovim sa koncem, meni je tako najjednostavnije zato što je tako i rez torte najbolji. I sada ću natopiti prvu koru sa jednom šoljom mlijeka, pa zatim i gornju sa isto toliko mlijeka, znači ukupno za natapanje kore vam treba 2 šolje mlijeka. Da bi naravno korice bile sočne, ja volim kada su kore sočne, a ne da su suve, i onda je naravno sama torta puno lepša. Sada stavljam 2/3 ovog krema od limuna i preko 250 g svežih borovnica, s tim što ću odvojiti jednu šaku za dekoraciju. Ovaj krem će sada naravno curiti pošto je malo ređi, ali prilikom hlađenja će se lepo stegnuti, znači samo jednostavno zagledite sa strane lepo ovaj krem i to kad ostaje u frižideru to će fino da se stegne. Znači ne marite za to što će malo da iscuri sa strane, to svakako nije nikakav problem, važno da je torta ukusna, a i svakako će preko da dođe šlag. Evo vidite da sam sada malo zagladio i sada ću da umutim 500 ml slatke pavlake, možete koristiti i šlaga, ali ja više volim slatku pavlaku, nekako mi ima lepši ukus. I sada ću sa većim delom šlaga da premažem gornji deo i stranice torte, a jedan deo ću ostaviti da napravim ružice. Najprije ću praviti bele ružice, a onu šaku borovnica sam izblendirao i pomešao sa jednim delom šlaga i onda ću napraviti i ljubičaste ružice, čisto da bi torta bila što lepša i dekorativnija. Nadam se da ćete napraviti ovu tortu, zaista je divna. I evo naše torte na kraju. Možete vidjeti kako je zaista lepa, meni se jako dopada. Ukrasim sam je ovako sa šlagom, kao što ste vidjeli sa špricom sam napravio ružice. Ovaj deo je sa borovnicom ove ružice, a ovo je klasično slatka pavlaka. Ova torta je jedna od mojih omiljenih torti, pogotovo zato što u njoj ima krema od limuna. Moram vam priznati da sam ja, kada sam filovao tortu, probao malo kremije, prelep. Znači možete ga koristiti ne samo za ovu tortu, nego za bilo šta drugo. Znači, čak ga i ovako jesti kao neki deset, na primjer od ozgo staviti šlag.
i jesti ga tako, uživati u njemu. Ja se nadam da ćete napraviti ovu tortu, evo sad za predstojeći praznik, za Uskrs, pored svih ostalih džakonija povodom tog praznika, napravite ovu jednu tortu i verujte mi da će svi biti oduševljeni sa ovakvom jednom voćnom tortom. Naravno, možete voće staviti po izboru, ali meni je kombinacija borovnica i limuna zaista, zaista sjajna. Dragi moji, ako vam se ovaj video svideo, ostavite like ili komentar i naravno ne zaboravite da se pretplatite na moj kanal za još puno ovakvih ideja i recepta. Mi se svakako vidimo u sledećem mom videu sa nekim novim receptom, a ja vas do tada puno, puno pozdravljam i želim vam svako dobro. Prijatno!